formatirane kartice. Pozdrav svima danas, malo drugačiji video od ostalih. Nalazimo se u nekoj od hala Novosadskog sajma i radimo fotoshooting. Sa nama je ovdje asistent. Kokos, brate. Ne mogu da iščistim ovih zubava. Cukera je malo odro. Tako da, od opreme imamo svega, ali najvažnije je brašno. Bam, da se ga udarim i... Tamo je tarpe. I sad ćemo malo da postavimo ovaj setup pa ćemo da imamo šta se radi. Pored softboxa, dva Yu-Gi-Oh blica. Yu-Gi-Oh? Pa, brate, čekaj, Yu-Gi-Oh, Yongnuo, pa Stefanov, dao mi je bez baterije. Aha. Neke oznake tu, ovo apsolutno nije bitno u manuelnom, sve pucam. Vi ne znate koliko je pasa uslikano s ovim. Šta mislite, gledalci, koliko jako ću ispucati klip večeras? Seci, kola, seci. Evo ukratko, ovo ću da cepam možda na najjače pa ću da zatvaram blendu da bi nazad imao što crnje da se ono ništa ne vidi. Ovdje je pozer sa sveže urađenom tetovažom. Imat ćemo drugi gel za pozadinu koji ćemo nekako da pozicioniramo. Birat ću neki gel koji je možda plavi ili tako nešto, pa ajde da vidim. Gel za kosu za Znači kod ovako velikih težina jako je bitno da imate kontrateg, a ja imam jaknu, Jota, brate. Jota, da. Ej, ja moram kao viš, brate, iz Leviatana. Oko nekako. To je Leviatan, druže, sad napišem pravi mački kero. Mislim da ako tako ne znam, tako se zove na nekom. Ultri? Pa da, gledam tu emisiju. Hua ga je ubo. Dobro, sad bi dodao ovog belog. Plavi je baš. Ubio ga, vrat. Aj, može opet. Dobro, osveta, brate. Osvetljenje je dobro. Ovdje da odskoči, mislim mogu i sam sebi... Aha, ja ti bacim ovdje da odskoči i ti onda udariš. Može? Tu je 1,5 metra od mene baciš. Aha, jel može? Tu negdje da mi dođe. Mislim mogu i sam, sve mi je, aj pokušaj. Može? Možeš jače? Evo recimo tu da mi odskoči. Čekaj, tu kao ovdje. To samo malo niže. Aha. Čuj ga, ubio ga, a bi to... Pokinuo sam i trepnuo sam i... Znači to da snimim kako mu ide lopta u glavu, znači on pusto. Pa trepnuo sam samo, nisam bežao, neću bežati. Ja sam štrepnuo. Može? Da. Dobro, trenutak je ekstra. Evo je, vraća se kao Gojko da ono, gle, nabola flašicu, šta? Iju, brate, znači brate, i očitam, pa šta bude? U lensaču kada ga... Gde mi je kaciga, brate, da stavim? Ne brinem za objektiv ni malo, znači ja sam si preči malo. Isto će proći. Da, ajde. Može. Juva sam se iscimo. Ju, kakav sam te usro, gledaj ovo, šta je bilo? Ovo strašno. Da dodamo brašno. Daj ga dole, bolje. Feeling strašno. Evo, dok djeca u Africi nemaju da jedu. Brate, ja vam decu ne bi savjetovao gluten da jedete. Kakav si savjetnik za ishranu. Đovak gleda ovog tenisera kao šta ovaj dečko radi, zato i nije uspeo. Eto,
Nemoj da je trese. Uvaljajte lopticu u brašno, dajte 3 kašike jaja. Sad bi idealno bilo da ne udari u pod. Znam, to sam razmišljao. Dobro razmišljamo, ali rešenja nemamo, brate. Ima rešenja, mogu i to da bacim? Dobro. Volim da bacim. Dugme ovo, ajde. Ti reci, ja spreman. Dobro. Ti okej stavljamo? Da. Ja spreman. Ja. Da. Dobar tim, brate. Prerano, ne! Ajde, da vidim kako se vidi brašno. Dobar tim, brate. Ne vidi zato što nisam udarac uhvatio. Moj brašnar. Ekstra je bilo. Kako da napravimo da bude malo brašna iza, jer... Jebi ga sad. Ajde, nemoj mi to jebi ga kad može da se napravi. Pa može, ali zašto? Ček da ovo skontamo prvo. Tamo će ići Sad ček da prođu ljudi. Kažu nema lebo od tenisa, gledaj šta je brašna, vrati. Može? Kakav kadar imam. Dobro, prestajem da žmurim polako. Da. Jao, znači, tajming mi je užas, moramo to da popravimo sad. That's what she said. Gdje mi je... Evo, pazi, znači, ovo sad je... Potrudit ću da bude posljednji pokušaj. Snimamo trećeg, znači trećeg 100%. Aha, pa nije ni udario. Mora da bude! I nije. Nije ni udario, već je bilo su. Da, bre. Pa trenutak tu je, brate, tu je. Zapalila se lopta. Tu je, i svetlo je dobro. I svetlo je dobro, ali... Vidi, ako tebi nije dosadno, idemo još. Ja mogu pomoći. Treniraj, čovjeku, trenirat ću. Evo sad još malo, znači sad samo da ode loptica malo dalje i to je to. Ovo bi mogla bude. Smo uspeli, brate. Meni se sviđa, a možda još malo probam. Ajde, probam. Ajde. Tako je, brate, uprljaj se ti koji nemaš veze s ovim. Tako je, brate, samo brašno na ruke. Evo šta su napravili. Znači kao Aca Lukas da je sedeo ovdje, pogledajte ovo. Da ne veruješ. Čekaj da on uzme brašna i da to probamo, nemoj ti da udaraš. Mislim, kontam da ti možeš i ovako. Brate, možda dobit ćeš pred blicom će da se vidi, ajde probaj. Brate, neću nikad očistiti. A ovo će. Brate, očistit ću te ja. Očistit ću te ja. Samo dodaš vode i mikser. Ajde. Aj, brate, preživjet ćeš. Ti sam, čekaj. Ako ne uspe, nećeš, ali... Može. Sad. Brate, evo video si i sam da ima dima. Brate, pazi. Znači, gledaj koliko može da bude. Reci. Dobro. Da može da bude. Nijedan se ne vidi. Vidi se. Ja viću na ti stranje, ova dvojica dalje. Dobro. Ja čist. Radimo, a? Da. 3, 4, sad.
su ovo dobro bila. Da. Samo ne stavimo. Evo, ovo je sad posljednje, znači... Aha, ti kog je, evo još jednom ćemo samo. Je ti treba loptica? Treba mi loptica. Evo je jedan. Vidio sam ga. Znači, rekao sam, ovo je posljednje, sad ovo mora da uspe. Evo i ovdje baterija prazna. Back fog, može li? Sponzor emisije Josip Lisac. Kako stoji? Dobro, rekao bi ti ja. Može. Spreman. 3, 4. Nisam ispunio ono da je ovo posljednje. Prerano je bilo. Evo. Čekaj. Može. 3, 4. Loptici ćemo Photoshopu koji je prebacit ću. Šta je bilo? Brate, tu samo iz onih fotki prebacim lopticu u prašu. Lopti za Ne, izleta da. što je dobro. Brate, ubacit ću samo iz onog nekog prošlog. Realno, To je to. Možda mi uzbaciš nečiji biceps. Nečiji biceps. Nečiji biceps. Ma? Samo malo vidi da ne gleda. Da, dobro. Malo ovo ne iznadramo što bi rekli strukture. Dodaj neke bene. Brc. Sad ćemo još neke, ali to je to što se tiče snimanja. Svaka čast. Hvala. Evo, ako Ti niste nastavljaš. znali, za svotke samo te 400, zato što 400 puta pokušava. Ladno, 400, ja sam mislio da je 500, bolje za vas što nisam uzao 500 onda. Šta ima Herbalife da kaže sve ovo? Zeleno. Ovo je zapravo dobro zato što kažu treba da izbaciš brašni šećer iz ishrane, znači možda ga napucavaš, jer mislim realno. To je to.